Kreml je saglasan sa mišljenjem premijera Mađarske Viktora Orbana o tome da je Evropa ušla u pripremu rata protiv Rusije, izjavio je portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov. Mi smo saglasni, ne može to da ne utiče negativno na celokupnu situaciju. Eskalacija tenzija se nastavlja, rekao je Peskov. Prethodno je Viktor Orban rekao da su u Briselu u toku vojni planovi, a radne grupe rade na tome kako bi NATO mogao da učestvuje u ratu u Ukrajini. On je također rekao i da mađarska vlada preispituje ulogu svoje zemlje u NATO-u, jer ne želi da učestvuje u vojnoj misiji alijanse u Ukrajini. Tim povodom se nedavno oglasio i ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártó, koji je rekao da Budimpešta uprkos pritisku nije saglasna sa izdavanjem novih 6,5 milijardi evra iz Evropskog fonda za mir za naoružanje Kijeva. Također, mađarski ministar je naglasio da Budimpešta neće podržati 14. paket antiruskih sankcija Evropskoj uniji, jer je u potpunosti suprotan njenim ekonomskim interesima i predstavlja prijetnju po njenu energetsku bezbednost, prenose mediji.